poštovani gledalci, u poslednjem aprilskom izdanju emisije Argument Plus televizije 3M i posebno mi je čast da ukrstimo argumente, kako ja kao novinar voditelj, tako i moj gost, ali naravno tu ste i vi, da ih prepoznate, da možda komentarišete koliko su argumenti mog gosta i mene na mestu, a koliko ne, naravno na raspolaganju smo da na njih ukazujete, da nas pozivate i da zajednički komentarišemo. Moj gost je Slobodan Boban Pavlović, ovde na ovim prostorima poznat kao policajac, ali on obavlja jednu važnu ulogu na svom radnom mestu, a to je predsednik policijskog sindikata. Bobane, ispravite me ako nisam pravilno rekla funkciju. A ja sam predsednik sindikalne grupe u policijskog sindikata Srbije, član upravnog odbora policijskog sindikata Srbije i koordinator za policijsku upravu Valjevo. Evo, ko će lepše i bolje i tačnije da kaže svoju funkciju nego Boban. Bobane, dobrodošli. A nadam se, poštovani gledalci, da ćete me razumeti u mojoj konstataciji da nema lepše prilike za razgovor sa Slobodanom Bobanom Pavlovićem nego tema 1. maj, Međunarodni praznik rada. Samo u par rečenica da se osvrnemo na godine srećne ili nekako god, ali često kažemo da su to bile srećne godine. Kada se 1. maj, praznik rada, obeležavao u punom tom značenju, znači zaposleni su jedva čekali da se obeleži tako što su izlazili u prirodu, bili su sigurni u svoje zarade i svoje egzistencije. Ove 2013. će u drugačijim okolnostima se obeležavati, jer 800.000 Srba je ostalo bez posla i to je razlog što će pojedini sindikati, posebno granski, na dan međunarodnog praznika 1. maja izaći na ulice, što u znak protesta, da ukažu državi na siromaštvo i na brojne nepravde, što mirnim šetnjama da podsete državu i vlast da bi trebalo nešto činiti. Bobane, vi takođe izlazite na protest, to jest pridružujete se svojim kolegama ili to zajednički radite kako 1. maja i ukazujete državi da nešto mora da se menja. Pa mi ćemo sutra, kao što ste rekli, srećnih godina smo išli u prirodu, ali mi ćemo sutra zajedno sa našim kolegama, Policijski sindikat Srbije će zajedno sa ovim nezavisnim sindikatom zdravstva i novi sindikat zdravstva, u stvari Srbije i udruženi sindikati Srbije Sloga. Mi ćemo zajedno organizovati protest u Beogradu na trgu Dimitrije Tucović, na Slaviji, kod spomenika, gde ćemo održati jedan protest i protestnu šetnju do vlade Srbije. A kako ste sami rekli, ovo su vrlo teška i turbulentna vremena, pogotovo za nas koji se bavimo sindikalnim radom. U protekli nekoliko godina blizu milion radnika je ostalo bez posla. Mi to dobro znamo ovde u našoj sredini. Koliko je fabrika privatizovano, preduzeća, koliko je radnika ostalo bez posla, svi smo mi osetili posledice te takozvane tranzicije koja je vodila ka iz socijalizma ka kapitalizmu i mi smo sad u nekom vakumu gde što lepo pročitah jedan članak u novinama, Nemci će sutra štrajkovati zato što im je plata 2000 evra, a naš radnik će ići da kupi prase za ono malo plate od 200 evra da bi proslavio 1. maj, da bi išao na uranak. Takav smo mi narod, a preko sutra neće imati leba da jede. Da, Slobodane, kada država
dozvoli da policija ukazuje da štrajkuje, da protestuje, to već nešto na drugi način mora da se razmišlja možda i ne samo da se opomene i ona, nego prosto svi da razmislimo da su to osnovne poluge svake države, zdravstvo, kažete i zdravstvo će reagovati, ukazivati, policija. Šta vi mislite, zar je došlo do toga? Policija čuva državu, a nezadovoljna. Na šta na prvo mesto ukazujete? Pa što se tiče nezadovoljstva, policija nije samo nezadovoljstvo u policiji, u državi. Nezadovoljstvo u svim segmentima društva. Sami smo svedoci i gledamo ko je sve šta kupio, za koje pare. Mnogi od tih se sad nalaze u istražnom zatvoru. Država pokušava da reši nagomilane probleme koji, kako kaže sadašnja vlast, napravila je prethodna vlast. A mi se tu nalazimo na vrlo isturenom mestu kao Ministarstvo unutrašnjih poslova, koji je oslonac i nosilac zajedno sa tužilaštvom. Oslonac te borbe protiv korupcije. Svedoci smo svaki dan, mislim, da pustimo korupciju, ali događanje u našem glavnom gradu postalo je kao u kaubojskim filmovima. Par ubistava dnevno, mislim da smo već se popeli na lestvici. Nekad je slovilo u Evropi Beograd najbezbedniji grad u Evropi, međutim sad, juče smo imali ubistvo u 7 sati ujutru. Sve se vrti oko jednih istih ljudi koji se povlače po novinama dugi niz godina unazad. Policija kao policija radi koliko je u njenoj moći i koliko joj oprema i tehnika koju posjeduje dozvoljavaju. A trebalo bi drugačije? Trebalo bi da budemo opremljeni, da budemo. Mi nismo dobili uniforme od 2002. godine. Od ministra Mihajlovića, od kada je Mihajlović bio ministar. Izlizale se cipele, šuplje i dalje. Slobodane, ako se setimo, 2011. oktobar mesec, na istu temu smo razgovarali. Šta se promenilo, popravilo? Ništa se nije popravilo. Ništa se nije popravilo. Samo je ono što je bilo tad još pohabanije. Vozila su još u lošijem stanju. Nema para. Tenderi se ne raspisuju za izradu nove uniforme. Još mi smo kao sindikat dali predlog promene ove uniforme postojeće, da se radi nova. Ministarstvo je to dalo saglasnost, usvojilo je naš predlog. I čuti. Jednostavno nema para. Pa vidimo samo po našoj policijskoj stanici ovde na Ubu. Pravi se toliko godina, koliko se pravi već. Ja skoro na kolegijumu kod načelnika u policijskoj upravi postao pitanje. Kad ćemo se useljavati u policijsku stanicu? Čovjek je slegao ramenima i preko 2016. Pa dobro, bar ako je oročena godina, pa bar da se nadate. Mene strava je da samo ne bude duže. Da ne bude to malo duže. Vi pretpostavljam, Slobodane, ukazujete i na taj deo da ne radite uslovnim prostorijama. Vi ste kao novinari dolazili više puta u policijsku stanicu na Ubu, to je kao, mogao bi da je uporedim s nekom meksičkom kantinom u pustinji, da je ono dune malo jači vetar i obori. E, takva je naša stanica. Zna se to i u Ministarstvu unutrašnjih poslova i sve se to zna, jednostavno nailazi se na zid ćutanja, sleganja ramena, nema para. Vi ste i aktualnog ministra u predizbornoj kampanji, s obzirom da je aktualni ministar
unutrašnjih poslova tu funkciju obavljao i u, i u prethodnom sazivu, dovodili i čini mi se da je obećanje urodilo nekom plodom, vi ste učutali, očekivali, nadali se, ali evo, skoro da je godinu dana. Nismo imali uverenje, ovaj ministar je dao čvrsto obećanje da će za dan policije ove godine, to je 23. jun ove godine, Trojice, da će biti puštena u rad. Međutim, sad se, tu se pojavili neki problemi i od toga neće biti ništa. Imate problem i sa neisplaćenim dnevnicama, ukazujete, pretpostavljam, i na to, to je dosta bolno kada se radi o financijama. Mi kao policijski službenici, prvenstveno građani ove države, pa onda policijski službenici, imamo ogroman problem sa našim sudovima. Mi vodimo hiljade sporova iz radno, u radno-pravnom statusu, jer nije nam se plaćao noćni rad, prekovremeni rad, smenski rad. I sad došlo je do konfuzije u sudstvu. Vi znate, možda i ne znate, u ovoj državi postoje 4 apelaciona suda. Beograd, Novi Sad, Kragujevac, Niš. I sve su odluke ti apelacioni sudova kontradiktorne. Apelacioni sud Beograd odbija naše tužbe po presudama osnovnih sudova, koji također presuđuju protiv policijskih službenika, dok apelacioni sud Kragujevac presuđuje u korist policajaca. Sad smo imali paradoks da je Ustavni sud naložio državi da isplati svakom policajcu koji je tužio 2006. godine, odnosi se na policijsku upravu Šabac, gde pripada Loznica dole, da im isplati linarno po 600 eura u protivrednosti dinarskoj, normalno, zbog nerazumnog roka suđenja, jel, 2006. a sad je 2013. i uz to naložio da se što hitnije završe ti postupci. Što tu treba državi da gomila troškove, opterećuje budžet, jer ipak tu ima nekoliko hiljada ljudi. Tražili smo kao sindikat sastanak sa gospodinom Selakovićem da se to reši. Jednostavno da se donese presek, da se više ni ljudi ne povlače po sudovima, da država ne kupuje vreme. Jer mi smo sad dobili, mnogo policijskih službenika širom Srbije dobilo enormne takse da plati na te navodno po njima izgubljene presude. A to su neke ipak cake države, pretpostavljam, pa, nema danas... Kupovina vremena. Teraju nas do zadnje instance, do ustavne žalbe, recimo Ustavni sud je najviše instanca tu, i ako ne prođemo na čak imamo i presude Ustavnog suda, koji da Ustavni sud kategorički donosi presudu u našu korist. Međutim, pojedini apelacioni sudovi, njihovi predsednici, mada se to sad su postavili novi predsednici apelacioni sudova ovih dana, pa ćemo vidjeti šta se tu dešava. Međutim, ljudi su u policiji ogorčeni na pravosuđe. Ogorčeni. Pogotovo kod tih učestalih napada na policijske službenike, ubistva policajaca na dužnosti. Male presude, gde recimo događa se kad se uhapsi policajac za neko krivično delo, to se ekspresno odrađuje, kao da je državni neprijatelj broj 1. Imali smo sad slučaj hapšenja policajca u uniformi koji je bio na protestu protiv potpisivanja sporazuma. I brzo mu presuđeno. Pa nije mu presuđeno, suspendovan je, ali to je taka efikasnost zadivljujuća, mislim. Na sve to ukazujete. S obzirom da policija i mediji imaju tesnu saradnju, ja često objavljujem vaše saopštenja, ali postoji jedna doza gde takođe policija ukazuje i u svojim saopštenjima da upravo ovo što ste rekli, nema te tesne saradnje, vi reagujete na licu mesta, uhapsite čak počinioce kod kojih pronađete i opojne droge ili nešto što se kosi sa zakonom, a takva lica se vrlo brzo
puste na slobodu i vi ste tu nemoćni. Da li i taj moment ističete i tražite da vas uvažavaju? Pa, zajednički rad policije i tužilaštva bi trebao da isprati sud. Međutim, šta se tu dešava? Ta reforma, čuvena reforma pravosuđa prethodne ministarke, naše zemljakinje Omalovićke, je uradila ono što je uradila u državi Srbiji. Da smo sad došli u situaciju da ti 700 sudija i tužilaca koji nisu reizabrani u toj reformi su tužili državu i koliko iz nekih mojih izvora od tih ljudi, jer mi imamo tu petoro na ubu, da će dobiti po neki 50.000 eura oštete. Koliko je to para? Ko će to da plati? A ko će da... Sve poreski obveznici među kojima smo i... Normalno. A čija je to čija je to greška? Jer vlast je slatka. Jednom kad se sedne u fotelju, ljudi pomisli da će da sede ceo život u njoj. Da li to znači i za predsjednike sindikata? Normalno. I naša funkcija je smenjiva. Smenjiva? A koliko je opojna? Pa ne, mi ne... Mi nemamo izvršnu vlast. Svejedno, ali jedan deo vlasti imate. Ono što svakako nameće se kao pitanje, bez obzira na sve ovo na što ukazujete, na težak položaj policije, na nešto što mora brzo da se reši, da li se to osjeća na vašim poslovima, da li onog momenta kada izađete na teren, kada je pred vama posao, zaboravljate na sve muke i nepravde i reagujete i radite kako zakon nalaže. Pa, koliko ta profesionalnost je u vama prisutna? Pa u starijim iskusnijim policijskim službenicima je to dobar deo. Dok ovi mlađi, kako bi to narodski bilo rečeno, došli su samo da primaju platu. Znači u policiji je tako. A kako su došli, to je pitanje. I to je pitanje. Može li sindikat tu da reaguje, da nešto preduzme? Ne. Mi smo tu nemoćni. Jer ne možemo se mi mešati kao sindikat u kadrovska pitanja, a i ministarstvo unutrašnjih poslova. Te kasnije kada se... Da, da. Mi smo tu da ukažemo na probleme. Da ukažemo na problem, da usmerimo poslodavca ako je voljan da... Imate li saradnju sa poslodavcem? Imamo mi saradnju s poslodavcem, ali sve je to na, kako da vam kažem, na dugačkom štapu. Jer Policijski sindikat Srbije u zadnje tri mjesece prošao je, kako bi ja to rekao, torturu od strane drugih sindikata i jednog dela Ministarstva unutrašnjih poslova koji podržava te sindikate. Oni su hteli da nas uruše, da sruše reprezentativnost, čime bi dobili automatski, bi dobili da mogu da prave novi poseban kolektivni ugovor za policijske službenike, gde bi, kao što su hteli u prethodnom, da nas zastupa Ljubisa Vorbović, policiju, mislim, kad bi se Ljubisa Vorbović setio policije, čovek koji neće izaći ni na promajski, ni na promajski protest, prozivaju ga po novinama. Evo, poslednja informacija da će mirno prošetati. Pa, misli da ga je Čanak prozvao, Branislav Čanak, jutros, da Vorboviću nemoj se kriti tamo iza nečega. Dobro, vi niste to dozvolili. Ne, ne, ne. Ne za drugi reprezentativni sindikat, nezavisni sindikat policije, bio pristao na to. Znači ima i tu među vama neslobe. Kako nema? Kako nema? Mi smo jedini sindikat u Ministarstvu unutrašnjih poslova koji ima svoje prostorije. Koje mi plaćamo na Zelenom vencu. Dok ostali sindikati, nezavisni sindikat srpske policije i još neki sindikati imaju prostorije u SIV-u 2, u sedištu ministarstva. Znači država ih... Uvek su im pri ruci i mogu da ih usmeravaju. Oni nas napadaju non stop. Ali vi ste uporni. Da. Slobodane, ono što bih pred sam kraj razgovora voljela da razjasnimo i da iznesete neke argumente. Rekli ste od 2006. vi potražujete svoje dnevnice i ono što vam pripada. Menjale su se razne vlasti. Sada, evo, skoro će godina kako imamo novu. Koliko ste u ovoj novoj
postavi prepoznali ljude koji razumeju isto tako vaše teškoće i muke. Da zanemarimo ono od oktobra, rekli ste, kada ste isto iznosili teškoće oko opreme, ono najelementarnije. Da. Ništa se promenilo, nije, po meni je samo gore. Oprema je ostala ista, vozila su ostala ista. Ja nisam od onih koji bi plakali. Razumemo mi da je država u teškoj situaciji, da nema novca, ali ne razumemo da tamo neki koga je postavila vlada za vrlo kratko vreme ima platu 1,2 milijuna, silne bonuse, silna vozila na raspolaganju, avione, kamione, što kaže narod. Da, figurativno. Jednostavno, sklone ga, nema ga. A mi treba da idemo na sud da bi naplatili ono što smo radili i zaradili. E, tu nemamo podršku ministarstva, dovodimo i sebe, i državu, i budžet, i svoje porodice, pa je naša deca jedu leba. Ne žive od vazduha. Mi smo ovde, svaki dan se viđamo, znamo kakva je situacija, koliko ima na ugu zaposlenih radnika. Ne računamo javna opštinu, policiju, distribuciju. Koja fabrika radi, osim Klanica ova, niko, ništa. Gde je ova Ubljanka, gde je Silos, Tamnavac, Velebit, 3. oktobar, šta sve te... Jaka privreda, Ciglar, jaka policija. Normalno. Ja sam radio u vreme kad nas je finansirala opština, oni su nas finansirali, ja mislim, negde do 89. godine. I opština bila, je država, ali da, je bila plata redovna. Da. Bila plata redovna. Ali sad, brate, mislim, ja ovo... Slobodane, ukazujete li na niske zarade, kakva je situacija po pitanju plata? Pa, mi ne možemo da kažemo da su nam zarade velike kad nisu. Da su dovoljne, nisu. Mi se svodimo na to da još uvek primamo neku socijalnu pomoć, mesečno. Mislim, to država, to normalna država ne sme da dozvoli. Slobodane, sve to stavite na spisak. 1, 2, 3, 4, do kog broja vi znate ćete se zaustaviti i kome sutra na prvom mestu, pored vlade Srbije, ministarstvu, imate li način da dođete do svog ministra? Da, imao mi način, imao mi sastanke sa ministrom. Za sve ove probleme na koje sam ja ukazao ovde, to sindikat ukazuje ministru. I vladi Republike Srbije. Mi ćemo to i sutra javno ukazati pred zgradom vlade u Nemanjinoj. Kao što smo ukazali i jesenas isto kad je bio protest. Međutim, da li oni ne čuju ili je stvarno država toliko nemoćna da ispravi neke stvari. Mislim, veliki deo policije je ratovao za ovu državu. Mnogo naših kolega je ostavilo živote, 500 ljudi je poginulo nama na Kosovu. Treba to neko da pogleda gde se mi nalazimo. Ne prođe mesec da ne ubiju policajca na dužnosti ili ga teško povrede. U kulturnim državama, tim zapadnim državama... I uređenim. U uređenim državama ubistvo policajca je ubistvo prvog stepena. Zato ide ili doživotna robija ili maksimalno. Koji stepen je kod nas? Pa, evo, mi smo sad tražimo na tom sastanku sa Selakovićem da se pooštri zakon za krivična dela napada na ovlašćeno službeno lice, ometanje i šta ja znam, mislim daleko bilo. Imali smo ali dečko dole u Vlasotincu kad je pohvatio na pljački Zlatare, ubiše ga. Nikom ništa, da bi se pojedini mediji, ako ste čitali gospodina Brkića i njegove nečuvene novine, okomio na policu pokojnog tog Stamenkovića, da je on kriv, da je pobio ove postreljio, te pljačkaše i šta ja znam, mislim, to je nama degutantno pričati o tome. Da, Slobodane, sve ovo što smo rekli vredi, ima težinu i ima značaj da se borite, bez svake sumnje, da li će ih prepoznati država i vaše resorno ministarstvo, pa samim tim i ministar, ostaje da vidimo, ali ono što ostaje kao gorak ukus je da umesto da odlazite u prirodu, da, mi idemo na protest sutra. Vi idete na protest, ali to je valjda... Ali žalosno je, i mali je broj radnika sad države, ali žalosno je da taj samostalni savez sindikata Srbije
kojeg vodi Orgović, najveći, njih nema. Ovde su samo tri sindikata. Nema ih nigde. To je žalost. Šta to govori, Slobodane? Pa govori da se ljudi pomirili, da su zapali u apatiju. Sad očekuju ono, jednostavno, ad hoc, šta bude bit će. Mislim, nema, ne, verovatno više nema. Ili nešto... Ili je deal sa državom. Ili je deal sa državom. Ili neka tišina pred buru. Svejedno, koliko vas treba da bude sutra? Pa ne znam, bit će nas sigurno preko 1000. Preko 1000 će nas biti. I što je važno takođe da kažemo, to je miran protest. Da, svako. Svako. Slobodane, miran protest. Hvala vam puno. A ja bi još nešto samo da dodam, pošto sam... Vi se sećate prošle godine onog skar kupa, onog policijskog dole na... Da. To je ove godine 15. i 16. maja. Uz učešće 19 ekipa, policijski isključivo. Organizator je UBI, Obrenovac zajedno. Biće tu naša ekipa još Valjevo. I ono su beogradske ekipe iz policijske stanice, iz brigade, žandarmerije. Znači, bez obzira na sve te škoće, svakako... Mi nećemo da propustimo tradiciju, jer sad smo bili pre 15 dana, brigada je organizovala na Miki Alas u Borči, to šaransko pecanje, taj policijski skat kup, gde je naša ekipa zauzela solidno 9. mesto, s obzirom da se mi takmičimo tek drugu godinu, a ono sve iskusne ekipe. E sad je redošao na nas, ponovno da organizujemo to tu, pa će biti još nekih dešavanja ove godine. Bićete blagovremeno obavešteni, pozvani da propratite to. A ja bih samo prokomentarisala, Slobodane, umesto da to bude 1. maja, da ste rasterećeni, jel tako, svih briga, teškoća, da nema ni jedan zahtev, pa da izađete na jezero ili reku, da se družite i opustite, to ćete organizovati nešto kasnije, ali svejedno, važno je da sve ovo što ste rekli i što smo čuli, poštovani gledaoci, bar delimično bude ispoštovano. Da li bi bili zadovoljni bar polovina? Pa mi smo navikli da nam se daje na kaščicu. Dobro. Evo, poštovani gledaoci, bio ovo Slobodan Pavlović, predsednik jednog važnog sindikata u policiji, oni ne odustaju i sve što bude 1. maja usvojeno, doneto, prihvaćeno, mi ćemo blagovremeno objaviti. Hvala još jednom. Hvala i vam.